Zašto svi nameću da dete treba da se krsti sa godinu dana, zar ne treba ono samo da odluči o tome? Pa ljudi imaju razna verovanja što se tiče ulaska u savez sa Bogom, tako da u skladu sa svojim znanjem i sa svojim verovanjima ljudi preduzimaju određene korake, nemojte da se baviš prijatelju drugim ljudima, istražuj, čitaj, proučavaj i radi u skladu sa svojom savešću, nemoj druge da osuđuješ, nego svojim životom pokušaj da pozitivno deluješ na druge ljude.